ljudi, dobrodošli u Instagram policiju. Moje ime je Una. Moje ime je Kristina i danas radimo novi format na našem kanalu, ali za nas stari format, pošto smo ovo već snimale za Mi 7 YouTube kanal i videli smo da vam se jako dopada i bili smo u fazonu hajde da snimimo i za nas, mislimo da je došlo vreme. U suštini, Instagram policija je bukvalno policija, gde mi komentarišemo outfite od influencera ili od nekih javnih ličnosti. Danas su u pitanju pevačice, ali ukoliko vi imate neku drugu ideju, možete da nam pišite u komentarima. Da. U svakom slučaju, mi smo radi da komentarišemo i žene i muškarce, ali šta god da se vama dopada, mi smo za. I pre nego što krenemo na video, želimo samo da kažemo da je naravno ovo naše neko lično mišljenje i normalno je da ćemo u nekom trenutku biti subjektivne, ali trudit ćemo se da onako komentarišemo na osnovu svog znanja i iskustva koje smo stekle bavići se ovim poslom. Tako da, nema ljutiš, svi su zvezde i ajmo na video. Ajde. Prvo pa... Muško, ali nije muško. Ne, muškarci imamo samo žene ovde, ali nekako najupečatljivije. Naravno, kraljica stila na našoj estradi, Jelena Krleuša, JK Diva. Ajmo. Idemo, ja Ajmo, krenem. ajmo. Dobro, ako ćemo tako, onda ću ja da krenem. Ovako. Ja mogu da krenem onako prećutno. Prećutno. Ja inače ne znam šta ona misli, ona ne zna šta ja mislim, tako da ćemo baš da vidimo koliko smo usklađene sa mišljenjima. Jel nam ovo za orden? Jes, ovo nam je orden. Da, ovo nam je orden. Se stavila orden? Da. Dobro, reći ću odmah da je meni ovo orden, ali mi je blizu toga da bude uhapšena, iako ovde kao ništa nije loše. Meni se ne sviđa sama činjenica da je sa vidljivim redovicama otišla na nacionalnu televiziju. Koliko god se trudim da budem ono kao otvoreno gume i da se prihvati u današnje vreme neke nove stvari, mislim da postoji granica i mislim da je ovo granica koja je pređena, pogotovo i sa nekim drugim outfitima koje ona iznese. Meni je sve to lično fenomenalno, ali samo mi kao nije mesto. Ali što se tiče outfita kao outfita, to je ludilo. Ovaj komplet želim za sebe. I nekako, ne znam da li ste vi primetili, da li ste ti stekla to utisak, ali nekako u poslednje vreme se skroz promenio stil i pokazuje mnogo više koži, mnogo više sve provokativnije i vulgarnije. Ona je pre bila takva, ali je to radila sa nekom... Ne, Jelena Krleuša je od uvek bila takva i to. A malo jeste, mislim, zašto je to znam. Jeste li ispratila njene outfite u poslednjih 2 meseca, kad se pojavljivala u gaćama? Ali meni je sve to očekivano. Mislim, ne znam, to mi nekako ide uz nju jer to je njen fazon. Ne znam, mislim da je se promenio stil, da je postala mnogo više vulgarnije i provokativnija u poslednjih par meseci, rekla bih. Ali mislim da neko kaže da ona ne zna da se obuči, da nema stila, da to nema veze sa mozgom, ona je stvarno jedna od najstilizovanijih ljudi na našoj estradi. U suštini, ovaj outfit je apsolutno stilski nepogrešiv, znači sve apsolutno što se tiče i proporcija, i boja, i stila, sve na svom mestu i sve baš tamo gde treba da bude. Ja sam tip osobe koja je manje više nego kao sve u redu, samo nekako mislim da kada kao postaneš majka 2 dece i ja se stavim u kožu te dece u smislu šta bi bilo da moja mama to tako kao nosi i meni bi lično bilo neprijatno, tako da ja se slažem i nisam za, ali onda opet s neke druge strane Jelena Krleuša je umetnica i postoji razlika između nečega kao što se nosi svaki dan i postoji razlika između nastupa i javnih pojavljivanja, tako da ne bi uhapsila zbog toga. Ne znam, nekako navikla sam, kao što sam rekla, na nju i ona od početka svoje karijere fura taj neki fazon kao to provokativno i mislim ono
ne znam, meni je to Jelena Karleuša, bukvalno. Ne, postoji granica, kažem. Znači, ona je uvek prelazila granicu i svi, mislim da su se svi živi pomirili sa tim i kao, to je normalno, kad nju vidiš, više ti ko nije ni čudno, nije ti ni previše ni ovo, ali baš je u poslednje vreme meni lično za neku moju, ne znam, na primjer, ukoliko pratite Zvezde Granda pa vidite kako odlazi obučene i sve to, mislim, meni bi bilo stvarno glupo da je jedan član žirija, na primjer, Bosanac, koji čovjek u godinama i pored njega sedi Jelena koja ima gaće i kao igra, razumeš, njemu pred očima. To je ona, ne znam. Taj moment, tu emisiju gledaju svi uzrasti i dete od 15 godina će da gleda ali gleda i neka starija populacija i onda iz tog nekog ugla, kao okej, nju boli uvo, razumeš, i sve to, ali mislim da postoji, da stvarno treba da postoji ta neka granica. U suštini kao neki rezime na kraju svega, sex sells. To je apsolutno istina. Ja se vidi ovako, ja se ne slažem kao 100% toliko sa tim, odužili smo ovo, sad ćemo da završimo. Da, rasprava, idemo debata. Ne slažem se toliko sa tim i prva nisam ta koja će se, umem ja, na primjer, da se obučem provokativno i to je potpuno normalno, on ima 25 godina, ali činjenica je da to je od uvek bilo tako, mislim, i zašto se kao to plasira na nacionalnoj televiziji? To prikuplja pažnju. Ma ne, pa to, zato ona to i radi, zato što to daje publicitet, prodaje se, zna da će sutra svi da pričaju o njoj i tako dalje. Ali tu radila umetnički podes koji mi se jako sviđa. Pa da, lepo je, da, ali lepo je ona to sve, mislim, uklopila. Ona meni nije, ti si rekla, meni ona ne izgleda vulgarno. Ne, ovdje ne izgleda, nego ja sam pričala o tom nekom stilu i, na primjer, na toj fotografiji uopšte ne izgleda, jer se ne vidi to, ali u nekim momentima tamo se videlo i stvarno kad vidiš, ne budeš u fazonu, što je top, nego budeš u fazonu, Nisam gledala, tako da idemo na sledeću, neću da kažem, Jelena Karleuša je stvarno i zaslužila ona kida svakako. Ovoliku minutažu u ovom trenutku, ali morat ćemo da budemo brže. Da. Zatim na redu nam je Nataša Bekvalac. Meni je ovo ukratko savršeno. Ono što mi se izgleda mi kao, jel znate kako izgleda onaj logo od Sinjorita Milica? Bukvalno mi kao taj logo izgleda, dama nad svim damama. Ne znam, ovi šešir je sve što ja želim u životu, bukvalno. Haljina, recimo, na primer, nije moj fazon. Za mene je ovo previše asimetrično, ekscentrično, ja to ne bi nosila, ali ona ovde toliko divno izgleda u svemu tome da ja ne mogu ništa da kažem, osim orda. Da, ona sve to ume da iznese i ono što si malo... reci. Samo sam htjela da kažem da je savršeno stoje svetle boje, mislim, ona je plavušica i kada se obuče u te neke pastelne i nežne, baš mi je kao prava, što bi novinari rekli, novosadska barbika. Da, ne, mislim da je te boje najbolje stoje, ali samo onaj moment što si malo pre rekla kada smo komentarisali Jelenu, kao se vraćamo na Jelenu, kad si rekla postoji razlika između svakodnevnih outfita i javnog nastupa, ovo je meni taj outfit koji u ovom slučaju izgleda ludilo, koji opet privlači pažnju, jer sam ja, na primjer, videla sutradan da su svi živi komentarisali ovaj outfit nakon gostovanja u emisiji, ali nekako meni ona nepogrešiva, eto ko ne zna, nju stilizuje njena sestra Kristina. A Nataša kaže da se stilizuje sama, izgledala bi kao klošak. Ne, a Kristina očigledno toliko dobro zna šta radi, jer ona je, Nataša, uvek fenomenalno stilizovana. Ono što bih ja volila da istaknem jeste koliko je Kristina profesionalna. Kada, na primjer, pogledate njen Instagram profil i njen kao lični stil, kako se ona oblači, to je nešto onako uvek oversized i onako malo tomboy, da, a ona tačno zna, znači nije to kao meni se sviđa pa, što inače stilisti rade, ako meni se sviđa, onda ću sve ostale tako da obučem. Ne, ona tačno zna šta Nataša treba da nosi i zato mi je stvarno genijalno. Da, evo je ista emisija, samo druga odeća i osoba, Džila. U ovom slučaju ja bih hapsila. Ja ne mogu da je uhapsim. Zato što je Džila. Ne, nego zato što nosi crvenu haljinu koja mi je predivna. Joj, meni se ovo iskreno ne dopada. Ovako nešto se nosilo 80. godina i onda su nam se u protekle 3 godine vratili puf rukavi. Međutim, oni sada polako stvarno već izlaze iz mode, da se ne lažemo. A mislim da je i ovo sve nekako zatrpalo i ne znam, po mom mišljenju nju guši ova crvena boja. Ne znam zašto, ne vidim je. Nije mi to, nemam pojma. Tebi guši, mene baš ne, meni baš suprotno, ne znam. Baš mi je, ona meni deluje u ovom trenutku kao da je neprijatno. Jel ti ne deluje kao da je neprijatno? Dobro, ona mi uvek deluje kao da je neprijatno. Ne deluje mi uvek.
Znači, u nekim momentima mi stvarno izgleda kao da je svoje na svome. Sad ja ne znam da li je ovo neko naterao da obuče ili ono to sama izabrala. Ne, pazi, ovako, voljela bih da ima neku drugu fotku gde stoji ili tako nešto. Dobro, ovde je sedela, uvek kad sediš u emisiji, jesi ima onako malo i uštovljeni sve. Dobro, hoćemo da vratimo sada Natašu Bekvalac koja sedi bukvalno identično. A ovde su je fotkali, nju su uhvatili... Pa dobro. Nebitna priča. Da, mislim, ja sam rekla. Rekla si. Da, meni se ovo ne dopada i mislim da bi njoj nešto modernije i mladalačkije mnogo bolje izgledalo, isticalo njenu lepotu. Ja bi njoj dala, ne znam, neka gola ramena, ne mora to ništa sad da bude provokativno, nego nešto malo onako više u stelu. Inače, Jayla stvarno ima fenomenalne stylinge kada ide da gostuje po emisijama ili što god da se dešava, da god da se pojavljuje. Generalno je uvek fenomenalno stilizovana i, na primjer, ono sad čega si se dotakla, ne znam da li si pogledala njen spot, prvi koji je izašao, ne mogu sad setiti kako se zove pesme. Da, i tu je bilo obučeno na onaj beli til, to je fenomenalno stoji. Pa kazat ću ti I to je, na primjer, evo, ako neko zna, po mom mišljenju to njoj fenomenalno stoji, zato što mi je ona sva tako nežna i prefinjena i onda kada obučete svetlije boje i te neke lepršave materijale, a da opet izgleda moderno i moćno, da nije dosadno romantično, nego da je opet nežno, a moćno, mnogo, mnogo bolje stoji. Nekako ona sama dođe do izražaja. Baš mi nešto nije ova crvena boja. Ne sviđa mi se zato što je sve oko nje crveno i onda se sve nekako ono... to bi moglo da ispadne baš cool da sve onako bude mono, uklopljena i scenografija i outfit. Međutim, meni je ovde nešto, kako kažem, neprijatno, kao da nešto nije prirodno tu. Jeste, slažem se sa tim se slažem, da. Naravno, to što bi ja hapsila bi outfit, a ne Jaylu, Jayla je predivna. Da. Zatim idemo na Hurricane, koje moramo da iskomentarišemo bukvalno brzinom svetlosti, kako znamo i umemo, jer ih ima 3. U suštini, ja ću da dam sud na kraju. One kao pojava meni uvek izgledaju stvarno dobro, jer daju taj neki onako girl gang vibe i ja sam na to jako ložim i jako volim kada vidim žene koje vole druge žene. I to se na njima uvek vidi. Tako da njihova energija je toliko jaka da outfiti mi uvek nekako padnu u drugi plan. Kada bismo se bazirali samo na outfite... Ja njih moram da uhapsim kada bih se bazirala samo na outfite. Ovako. Znači da krenemo, na primjer, kada imamo neku plesnu grupu ili tako nešto. Kada je formacija žena. Šta god te žene da obuku, u toj formaciji one će izgledati dobro. I one na ovoj fotografiji zajedno odaju neki dobar utisak, ali mi kada pogledamo ovde šta je upareno, na primer, ja ne bih uparila crne čizme zajedno s ovim, iako mi je ovo je haljina i preko toga prsluk, fenomenalno. Meni je to ludilo. Da, ali ne bi, da je ona obukla, na primjer, ove srebrne, da su zamenjene, ovo bi mi bila fenomenalna kombinacija. Zatim, kada pogledamo sa druge strane, imamo ovu sivu haljinu, koja je isto dobra haljina, ali ne sviđa mi se kako ona ide na ove čizme, zato što ove čizme, ne znam, ne dopadaju mi se, izgledaju... Da, i onda i na bundu, na sve to, nekako... Nije bunda... Jeste bunda, trenerka. Da. Nekako one miksuju te stilove, ali ne tako dobar način. Oni mislim da treba mnogo bolje da iskoriste to što ih je 3, što su grupa, jer, dobro, one stvarno privlače svojom energijom, lepotom, nekako što ti kažeš ti outfiti dođu u drugi plan totalno, ali kada biste dodali i fenomenalni outfiti na sve to, one bi bile, znači, one... Eksplozija veća nego što su sada, sigurno, jer može baš dobro da se sa njima radi, da se igra, jer one su i prelepe i zgodne i sve. I mislim, kapiram da je mnogo do njihovog stila i da neće da nose kao bilo šta, ali mislim da može da se isprati njihov stil, a da se ovo uredi mnogo, mnogo, mnogo bolje. Ja prvo kada vidim njih 3, prvo vidim 3 dobre ribe, pa tek onda posle toga vidim outfite i one igraju na tu kartu da uvek budu dobre ribe, prezgodne su ono, why not, zašto je ne bi. Međutim, evo, na primjer, meni je ovo okej. Meni je ovo stvarno okej. Ovo je neki Barbie outfit koji bih lično nosila ja. Nemam ovako, eto, haljinu, ali eto, nabavit ću je. Imam ovakve čizme i meni je ovo super. Da, meni se i njena najviše dopada i sve 3 su super obučene, samo nisu baš dobre kombinacije. Da, samo fali neka mala zamena i to je to. Da. Okej. Dobro. Što smo na kraju uhapsili smo ih, jel tako? Brate. Ja sam ih uhapsila. Da, a ne mogu da ovako ćemo, iskoristit ću
Veto? svoje pravo, da. Jel to imamo? Nisam znala da to Imamo imamo. pravo na veto, naravno. Ovoga puta ću samo proći pored njih kao da su uzorni građani. Idemo dalje. Ajde. Zoji. Pa ne mogu ovde ništa da uradim. Ništa spektakularno. Iskoristit ću tvoje pravo. Da. Ona je meni fenomenalna i kada pogledamo sve ukupni utisak, stil i to, niko ne može da kaže da je to loše, samo je mnogo, mnogo drugačije nego na ono što smo mi navikli, što je naša okolina i naši građani i svi oko nas, barem u Srbiji pa i malo šire, da smo još malo kao gledamo kao ovako. Ona ima totalno drugačiji stil. Nemam reči da kažem, ona je onako ekstravagantna, zanimljiva. Ovaj outfit mi recimo ne odaje taj njen kao vibe koji pruža na ostalim fotkama na Instagramu ili kada se pojavi kako god. Ovo je neki stil 70-ih i 2000-ih u stvari, više 2000-ih. Najviše 90-ih. 90-ih, da. Podsjeća me ovde na neku Britney Spears, ne znam. Da. Dakle, džemper je kao nekako iz 70-ih, pantalone su iz 90-ih, a torbice je tako 2000-te, tako da to je u stvari to. Ja sam bila kvarna, ja sam prelistala sad malo sve do kraja. Tako sam ti pričala da mi dali. Nemam, ali ja sam iskoristila svoje. Pa ne, nije mi ovo, ako gledamo samo ovaj outfit, uhapsit ćemo, jer kao nije ništa, mislim, ne mora da bude spektakularno. Ne, ja bi joj dala orden. Zato što je ovo jedno sasvim kućno izdanje. Mi smo gledale da nađemo neke različite stilove i tako dalje, da bi ovaj video bio kao zanimljiviji, ali ne mora tu uvek biti crveni tepih. Da. Što se tiče recimo nekog outfita za svaki dan, meni je ovo sasvim okej i ne mogu da kažem da hapsim kada mislim ja bih ovo nosila. Pa ne možemo da hapsimo zato što je to za svaki dan, da. Da. Zoja ima specifičan stil, doći ćemo naravno i do nje, ali jedina estradna umetnica koja ima kao sličan stil jeste Senida i to je kao neki Soviet fashion, odnosno nešto što je sve onako oversized, onako pa malo i staro, onako kao, ne znam kako bih to prosto nazvala, ali kao second hand. Kao nešto što je, već nošeno i meni se to jako dopada i mnogo gotivim ljudi koji se tako oblače zato što oni bukvalno izvlače najbolje iz mode što može da se izvuče. Ona je isto fura taj kao malo fazon dobra riba, ali ne baš kao Hurricanes u smislu da je non stop utegnuta, nego ok, pokazat ću nešto, ali bit ću kao i cool. I ima tu i malo onih momenta kao tomboy, što ona zna fenomenalno da iznese. Zatim idemo na još jednu dobru ribu, ali ovde bih hapsila. Dakle, Teodora Džehverović, koja se stvarno, moram da kažem, baš jako trudi oko njenog Instagrama i moram da kažem da je stvarno broj 1 u redovnosti i objavljivanju i svemu. U posvećenosti u odnosu na ostale njene koleginice i zato je stvarno skidam kapu jer i mi se time bavimo i znamo koliko je teško i stvarno svaka ti čast, bukvalno. Što se tiče ovog outfita, ja bi ovde uhapsila zbog dve stvari. Prva stvar, ne dopadaju mi se ove bućkice, mislim da je ovaj top već bio sam po sebi sasvim dovoljan i da nije bilo potreba da se tu kiti kao još dalje, jer u ovom momentu bi bilo ono kao less is more, jer je već dovoljno atraktivan ovaj top. Sa farmerkama mi je ovo okej i ovo je bukvalno kombinacija koju je nosila Ariana Grande. Ono što mi se takođe ne dopada jeste ova frizura koja je meni malo too much, koja se sećala sam nosila od 90-ih na 2000-te i baš mi je ono Jungle Mania, baš su u spotovima nekako ovo forsiralo. Međutim, ne znam, meni se to ne dopada, previše mi je nekako geto, kako da kažem. I nije moj fazon, ne mogu da kažem da je loša, možda se nekome to sviđa, ali svako sam obrazložila zašto bi je hapsila. Da. Sad se slažem s onom, sada da se ne ponavljam, bukvalno je sve rekla. Samo ću reći za frizuru, meni se lično najviše dopada i ona mi najlepše izgleda kada ima ravnu ili blagu kovrđavu puštenu kosu, pošto je kosa ludilo i retko koja devojka realno je da ima takvu kosu. Da. Dobro, zatim idemo na Senidu, koju kada bih uhapsila bi i samu sebe. Svi znate dodavno da ja baš gotivim i ovo je sad, bi većina ljudi pomislila onako skroz kao nebitna kombinacija, međutim ovo je njen fazon onako da bude dosta muški i oversized i ja poštujem njen fazon i mislim, ja bi ovo nosila, što da ne.
Mislim da bi većina ovo nosila. ovo je njima Kreneš u Kanye West, šetanju, da. Kanye West, bukvalno, kreneš u šetanju, opušten si, ona je dosta visoka, tako da ovo uživa sigurno dobro izgleda. Kada je neko nizak, ovaj outfit proguta, jako proguta. Jedino što bih ovde promenila jesu papuče, na primjer, ja bih tu uzela... Bilo što bih uzela ili neke patike i mnogo mi je kontradiktorno jer ovaj komplet je onako debeo, sav si ušuškan, a onda ako imaš gola stopala, nekako nikad, mislim, ne mogu da se, nije mi sada to. I... Ja sam odlučila da meni je to baš fora. Nije mi, ne znam, ne sviđa mi se to, tako da, ali ovaj njen fazon sa ovim prstenčićima i svim tim mi je samo ludilo. Ona ima brze naočare. Ma ne, meni ona zapukljuju bukvalno. Ali ajde, neću hvalospeve sada. Ljudi, nadamo se da vam se dopao ovaj naš mini modni žiri, Instagram policija. Tako da pišite nam u komentarima šta želite da bude tema sledeće epizode. A mi se vidimo onda u sledećoj epizodi. Subscribe-te se. Ne naš kanal. Ljubimo vas puno. Ćao! Ćao!